I nekako su se zvezde sklopile, ja ne volim stvari da radim usiljeno, uvek nekako organski radim, kad se desi, kad bude prilika, bukvalno se poklopila neverovatna prilika. Ja sam uradio pesmu koja se zove Orlovi, čiji je demo naziv bio Orlovi i prosto sam nekako verovao zajedno sa celom tom situacijom, pogotovo što je onako ta poslednja utakmica je bila onako teška, ali smo neko zajedno verovali, desilo se, odlučio sam prosto da je stvarno vreme da se to ekranizuje i da izađe spot. Znaš šta, ne bih da otkrivam to još uvek, te neke detalje bar da ostavimo, ali biće, eto, ajde da kažem, biće, neću reći ko. Pa znaš šta, omiljenog futbolera, ja onako mogu da budem pristrasan i čak neki poznajem i tako dalje, ali ne bih nikog izdvajao baš zbog toga. Meni su mi, ne, neko su mi, nekako su mi sad zajedno svi jedan veliki tim i atmosfera mi je prava i mislim da u ovom momentu onako zaista se dese lepe stvari kad je u A da pitanju li domaći rekreativno futbol. igraš? Ne, vidi, znaš šta, pomogle su mi aktivnosti svakako sportske i to je nešto što imam neku svoju dnevnu rutinu i nešto što mi je nakon izlaska iz zatvora trebalo malo vremena, ali zaista onako to je nešto što, znaš, mišići pamte, telo pamte, tako da uvek to nekako, to sportsko odgajanje uvek ostane. Pa sigurno, verovatno i to, ali svakako od ljubavi se ne mršavi, mogu sam da jedem mek i da budem zaljubljen, opet moram malo da se isključim mek. Joj, stvarno ne komentarišem, znaš zašto, ne komentarišem ništa što nisam ispratio do kraja i detaljno i ne znam uopšte te detalje svega toga, isto kad je bilo i sa Milicom, apsolutno ne zlo namerno i ne nešto diplomatski, čovjek sam koji sad kad bi ti rekao koliko imam obaveza dnevno, shvatila bi da stvarno nemam detalje, ne ulazim u detalje. Pa znaš šta, meni je potpuno glupo to što sad kao neko, ti nikom, nemam iza pravo kogod da se nešto dugo bavim muzikom, da nekom ja kažem, e, ti ne možeš da se baviš muzikom ili ne treba da radiš to, to se u svetu dešava, to je normalno, nije to sad kao, e, Srbija, Balkan, mi smo zvini, molim, mi smo zatucani i kao, to je kod nas, to se u svetu dešava, ono, Paris Hilton, koliko ja znam, ima i album ili znači, to je ono, prosto jedna normalna stvar. I uvek se tu izdvaju ko će ostati tu, ko neće, i to je prosto onako, znaš, nemam nikakvu kritiku što se toga tiče. Da, Jeste, neke stvari jeste, ja jako, prepoznaš. stvarno jeste, jako muzikalno, iako nisam to prihvatio, nisam želeo da prihvatim, i dalje smatram da ovaj naš posao mnogo težak, pogotovo za žene. Pogotovo za žene, ja to pre nisam shvatao kao mali, ali ovaj posao je stvarno onako ali svejedno podržao bi ako to bude bio njen put, ako ona bude to htjela da radi, naravno uvek tu sam da je podržim svom silom. Nisam prihvatio jedno vreme da je muzikalna, ali zaista ima neverovatan sluh i ko zna, vidjet ćemo. Pa jeste puno, pogotovo što sam ja neko ko to nije planirao, ja nisam imao to, to se meni zaista desilo iz ljubavi i neplanirano i prosto meni kad su to ljudi pričali kao da promenit ćete, ne može ništa me promeni, dok se zaista ne shvatiš da te potpuno 180 stepeni te okrene i stvarno me dosta promenilo i pravo da ti kažem, u nekim momentima mi je onako to dosta značilo, dalo mi je gas, u životu nekako gas, motivaciju, pokret i tako da promenilo. Jeste, ne, to je jasno svima, svi to znaju u našoj okolini, to je jasno i Jani i svima, nas dvoje zaista imamo jedan poseban odnos, konstantno smo onako vezani zajedno, pogotovo što ja nemam babysitterku i onako dosta sam sam i posvećen u čuvanju nje i onako on ide sa mnom, onako obavlja sve stvari, tako da super funkcionišem. Jeste, sve što kući se ikada nešto pusti, ona čuje i sviđa joj se jako, pogotovo što ona voli te tako malo brže komercijalnije pesme, osim Adio Amore, to je omiljena. Tako da on sviđaju se i onako on je moj kritičar. Leto odlično, bolje nego ikada, zaista. Znači, svi moji saradnici koji su sa mnom, koji već onako dosta godina idu sa mnom, idu uz mene, mislim, kažu mi da ovo bilo možda najjače turneje ikada do sad. Mnogo sam zaista srećan zbog toga i to mi mnogo znači, pogotovo posle toliko godina i nekako me ispunilo bez obzira što sam imao neverovatan broj, mislim, skoro svaki drugi dan sam imao nastupe, zaista mi onako značilo i sad se vraćam u studiju i nekim novim projektima. Pa da, ali da, možda i jesam, zaista možda i jesam, ali
i sama posvećenost i tako dalje, sve celokupno, ali u pravu si, možda sam ja drugačiji, pa je to uticalo na sve to, to si zaista u pravu, možda je to, ali sam zaista srećan šta god da je u pitanju, držat ću se toga. Planovi za jesen zimu su veliki, što veći planovi, ne volim da govorim o njima, jer sam milion puta mi se stvarno u životu desilo da kad nešto najavljujem, da se to nešto izjalovi i tako dalje. Veliki su planovi, film je u toku je moj album koji radim, mnogo sam se vratio tom komponovanju kao negde na početku svoje karijere, radio sam zaista za dosta tih nekih izvođača, izvođačica, i to treba da izlazi u narednom nekom periodu i stvarno se mnogo radujem tom svom kompozitorskom naletu.